društvo. Dobrodošli na moj kanal, imam moju kuhinju. Na jednom od vaših komentara stoji da nisam dugo napravila ništa od izanog testa. Pa da napravim neku pogaču dekorativnu. Društvo, u to ime i po vašem predlogu, ajmo danas da se igramo sa testom. Imamo nekih 650 grama brašna. I samo ćemo napraviti ovako jednu rupicu u sredini. U to ćemo stavimo, ovdje ima suvi kvasac, ukoliko koristite svež, bit će dovoljno 2/3 paprice, ne treba sve. A suvi 2, 3, 4 i još malo pride. Uzet ćemo nešto malo soli, čisto da nam testo ne bude bljutavo. Evo, ja ću stavim jednu i po kašticu. I pošto kvasac voli šećer, stavit ćemo ovako jednu ravnu kašticu šećera. Čisto je to, pošto je kvasac voli. Uzet ćemo, evo, ova šolja ima možda nekih decilitar. Sad ću vam tačno kažem koliko ima. Znači, decilitar ulja ćemo saspemo u to testo, odnosno brašno. I maka vode. Koliko vode? To zavisi od brašna. Ja uzimam, kad pravim, ja to nikad ne merim i nikad ne znam koliko mi je vode otišlo, ali evo za potrebe, sad ćemo to da odradim ovako. Ova džezvica ima, sad ćemo da vidimo tačno koliko je teška ova džezvica. Ona je 160 grama slama džezva. Sad ćemo mi u nju da sipamo vode. Pa ću vam kažem koliko sam pripremila. Pripremit ću puno vode. Punu džezvicu vode ću pripremit. Da. Znači, pripremila sam koliko? 3,5 decilitra. 350 ml vode. A vidjet ćemo, evo, ostavit ću vagicu sa strane, da vas ne bi sad davilo s tim kako mesim testo. Znači, najobičnije mešanje voda unutra i napravimo lepu smesu koja se ne lepi za ruke, a i dalje je meka i izdašna. Čisto da vam pokažem na što sam mislila. Što se tiče vode, 4,5 decilitra vode. S tim što sam stavila još, evo ovako, sad ću vam pokažem, dve ovako lopatice samog brašna u testu. I evo, još ćemo stavimo malo na radnu površinu, izvući ćemo naše testo. Ovo čančer u kom smo mesili ćemo uzeti, malo ćemo pouljimo, ne mnogo. Evo ovako, čisto da ono ne prione kad stavimo. I sad ćemo samo da doradimo ovo naše testo. Ovako. Vidite kako ono lepo i kompaktno, a ne lepi se. Evo. I kad ga umesimo, sve što je preostalo je da ga stavimo na neko toplo mesto da naraste. Ono što možete da uradite, ukoliko nemate vremena da čekate, ili vam se žuri, ili je suviše hladno, ili brašno nije baš najbolje, uključite rernu na nekih, recimo, 40-50 stepeni, zagrejte je, i testo u nekoj staklenoj ili metalnoj posudi ostavite tako u rerni na nekih 15 minuta. Mnogo brže će narasti nego da vam stoji ovako na nekoj površini. Ali kažem, strogo vodite računa, naravno da ne smete da stavljate u plastici. Evo ga nešto. To je to o čemu pričam. Znači, testo je meko, kao što vidite, ali se nigde ne lepi. I naše čamče, da ovako, pouljimo i našu lopticu testa u čanče i ostavite da naraste.
Društvo, pošto je naše testo odstojalo i naraslo, kao što vidite, uzmite ovako jedan pleh, kalup, tepsiju, bilo šta, i obložite ga ili pek papirom ili pouljite onako da bude površina neprijanjajuća. I dok je naše testo raslo, uzeli smo onda nekih 100 grama nekog sira, bilo kog. Ja sam stavila ovako jednu ravnu kašiku pavlake, jedno jaje, malo soli i napravili smo taj kao neki premaz. Uzet ćemo naše testo, obrašat ćemo ovako površinu na kojoj radimo. Evo ga. I naše testo ćemo istresti na tu površinu. Tako kako je, uzmite i odmah ga podelite na 3 dela. Jedan manji, ovako, i 2 otprilike ista. Evo ga. Ono je vazdušasto i nežno. Ovaj mali deo, ovako malo premesite, napravite ovako jednu lopticu. I kad napravite tako jednu lopticu, dovoljno je ovako da ga malo utupkate. S jedne strane nek bude lepo ravno. Napravite ovako rupu u sredini. Uzmite malo ovog fila. Napravite jednu lopticu onako. Znači samo ovako to upakujte sa svih strana da ovaj sir ne curi. Tako. I kad napravite tu lopticu, samo dobro ispritiskajte sa svih strana da taj sir ne iscuri i to ćemo stavimo u sredinu ovog našeg kalupa. Šta radimo dalje? Premesit ćemo ove naše ljupkice ili kako god da se zvale. E sad, možete koristiti oklagiju, može to i ručno da se radi. Ja ću uzeti oklagiju lakše. Malo ćemo to pobrašnimo da nam se ne lepi. Ovako. Pokušat ćemo razvučemo pravilan prougaonik. Sve dok nam testo dozvoljava. Kad smo dobili taj pravilan pravogonik, koliko toliko, naravno ne možemo uvek da ga baš stavimo ono tačno pod milimetar, uzet ćemo malo margarina i premazat ćemo margarin, puter, šta ko voli, po celoj površini jako tanko. Znači, nemojte da to bude nešto ekstra debelo. E sad, moj margarin se nije rastopio, pa je to nešto kivalo. Ali bilo kako bilo, znači celu površinu tanko premažemo margarinom. Kad smo tanko premazali margarinom našu koru, ili testo, kako god, uzmite polovinu otprilike ove smese, nanesite na samo testo, razmnožite, ali nemojte da idete do kraja. Znači, razvucite, ali ne do kraja. Evo ovako otprilike. Može da ide ovamo do ivice do kraja, ali ne i tamo, do ove ivice. Evo ga. Zamotat ćemo to u jednu rolnu. Sad ćemo to zamotati u rolnu i potrudit ćemo se da ta rolnica bude baš onako lijepa, prava rolna. Da. E, iz tog razloga nam je trebao pravilan pravougaonik, koliko toliko pravilan, da možemo lijepo da umotamo ovu rolnicu, da bi ona mogla lijepo posle da se streče. Evo ga. I još jedna stvar.
trebalo bi povesti računa o tome da je ona svuda podjednako debelo razvučena. Znači da ima, svuda vidite kako meni ovdje nije ispalo, pa će tu biti tanko, ali ne beri brigu, bit će to sve u redu. To je testo koje raste i evo ga. Kad upakujemo u rolnu, dobijamo ovako jednu slanu štrunu, da bi se reklo, i sve što možete sad da uradite je da ostavite ovako, samo prosvečete na pola, stavite u pleh u kom ćete pečete, pustite još malo da naraste i to je to. A možete da radite ovo što ću ja sad. Znači sad ćemo je ovako malo razvučamo rukama da bi ona bila približno ista svuda. Spremit ćemo naš pleh, krajeve ćemo odstranimo, prebaci nam, ovako, i sad pogledajte koliki nam je kalup, ružice su male. Znači, isećemo na koliko toliko jednake delove. Ja ću ovako, zašto mi je tako najlakše da budem sigurna da su delići isti. I evo ga. Znači koliko toliko približno jednaki koturići ili kako li je ko nazvao. Uzet ćemo naš pleh i svaku od ovih malo u ruci razvucite ovaj deo gdje je kraj. Potrudite se da ostane dole. Ovako razvucite i naprosto naslonite na ovaj prvi deo testa koji ste stavili unutra. Evo. Samo naslonite. Vidite na što mislite. I tako sve u krug, a onda ćemo naizmenično, kad popunimo ceo krug, naizmenično između ove dve da stavimo jedan. Društvo, samo da vam pokažem pa da nastavimo dalje. Znači ovo je ono o čemu vam govorim. Kad poredate prvi krug, tamo gdje je spoj dve trakice, stavite jedan. Vidite da je meni ostalo ovdje praznog prostora, pa ću ja pozajmiti naprosto od ove ljuhkice. Potpuno po istom principu, znači razvučit ću je, premazat ću margarinom, stavit ću sira, pa idemo dalje. E, društvo, kad smo mi sve to lepo tako stavili u naš pleh, vidite kako ona izgleda. Znate da nam je ostalo malo testa. To testo što nam je ostalo ćemo isto da premažemo sa malo margarina, jako tanko, ali ovog puta nećemo stavljati sir. Sir nam ne treba. I kada je ovako premažemo, potrudit ćemo se da ostane to koliko toliko pravilan krug, da bi mi to mogli lepo ovako na jednu 8 delića ovako da isečemo. Evo ga. I šta ćemo da uradimo? Kao kiflice da pravite. Znači, odvojit ćemo jednu i naprosto jedan ovaj trougao i naprosto umotati u rolnu. Evo ga. Vidite kako ona mala i nežna. I to ćemo ponoviti sa svim prčićima. Društvo, kad smo mi to sve završili, napravili smo male, male ladjuškice i sad meni su se dve raspale načisto. Pa mi je ostalo ovih šest, ali neće nam trebati ni tih šest. Sad ćemo da uradimo. Primećujete da sad više nije pravilan krug, da sve ima rupica ovako. Naprosto prstom napravimo rupicu, evo ga. Ovaj jedan ladjušak presečemo ovako na pola i ubacimo ga u tu rupicu. I baš ga nabodite unutra. I to ćemo ponoviti sa svim ostalim ladjušcima koje imamo. Premazat ćemo našu pogaču jajetom, pustit ćemo da naraste i ispećemo je. Ona će relativno brzo biti gotova, pošto je testo vazdušasto i meko, neće mu trebati mnogo vremena. A znate da je pečeno, kad pogledate, uzmete tepsiju samu u ruke, a tepsija je mnogo lakša nego što je bilo. Evo ga, društvo.
I to je sve. Evo ga. Sad ćemo premažemo sve to jajetom, pustit ćemo da odstoji, da još naraste, da se opusti i u zagrijanu rernu na nekih 200 stepeni recimo. Ja mislim da će biti dovoljno 20 minuta do 25 minuta i to je to, vidimo se kad bude gotovo. Društvo, nakon nekih 20-25 minuta možda, naša pogačica je gotova. Ajde da izvadimo da vidimo šta smo dobili. Vidite da ona izgleda ko pjano. I eto društvo, ajde sad u principu ne bi trebalo, što ona vrela naravno. Ali ajde da vidimo, vidite kako se ona sva lista. I još je ona vrela da bi ja, ali možete da vidite koliko ona diše. Evo vidite. Pošto svi znamo da se vruće testo ne načinje, mora da odstoji da se ne bi ono poratilo, jeli, da ne bi bilo posle živo. Ja ću ostaviti da se nešto malo ohladi. Uz jogurt, čvarke, zašto da ne, doručak, umjesto hleba, ručak, užina, možete koristiti za što god hoćete. Društvo, ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i imate tamo ono zvonce, pa kliknite da dobijete obaveštenje kad god postavim novi video. Prijetno vam bilo!